Pazite kaj bote rekli čovjeku kaj ima sekiru v ruki. Kako se trenutno osjećam? Idite vrit! Bogu jedno vrijeme ne bom skakao više čez prozor. Mogu još i glasnije šaptati. Ja sam došao na terapiju. Žena je rekla da mi izrazito treba. Ne znam zake. Hvala vam kad ste me primili. Znam da vas imate gužvo, vas se svi nori od toga virusa i te epidemije. Teško mi je uopće razmišljati o budućnosti zato što ne vidim kraj ovoj šugavoj pandemiji. Kako se trenutno osjećam? Jebeno. Kao psihoterapija. Hoćete vi reći da sam ja psihički bolesnik? E, to ste sad rekli, nikad više! Ja sam domar, na nogometnom terenu i žena me hoće ostaviti zato kad je svaku noć u 3 ujutro ja mjesto da se grijem doma s njom v krevetu, ja se grijem na terenu s krticama. Ja svakom problemu pristupam s guza. Hoću reći bez suza. Bez suza, to sam što je reći. Mogu ispričati kao? Pazite kaj bote rekli čovjeku kaj ima sekiru v ruki. Kaj bi bilo posle, nismo znali. A znali smo. Da skratim konverzaciju, dobio sam otkaza. I pred 2 tjedna sam skočio čez prozor. Kaj meni znači ako budem se procijepil 2024. Ako budem do tada već prošvikao? Kaj mi to onda znači? Ništ! Ne, kaj ti je, kakva druga ličnost, ne, pa ja se šminkam, zato kad bez šminke izgledam kao mrak paprikaš. Ja imam hrpu problema i ne znam kako ih riješiti. Ako sam umjel dara, onda sam umjel dara. Ja morate samo tako glasno govorim, ko zna, ha? Morate ja sad šapćam zapravo. Ja mogu još i glasnije šaptati. Ste gledali onaj film, Stvor, The Thing, ha? To ja proživljavam, svaki dan. Naučio sam se nositi s depresijom, nakon kad me ostavila ljubav mojega života, moj fuki. Kaj za kaj toliko pijem? Kak beda se to pitanje. Pa valjda zato kaj puno moram spiti. Živim v zgrodi, 8-katnici. Ja sam dole v prizemlju i novi sam v zgrodi, tak da ne znam ovi gore kaj živi v tih 7 kat iznad mene, ne? Uglavnom ja kak sam skočil dole s prizemlja, sam se iščašil gležnja. Razmeš, zvinil sam si gležnja, onaj kaj bi labavi, ne? I on kad se leža dole na asfalto, tamo me zazvoni mobitel, zove me direktor da mi veli da ja dobiju poticaja za EU fondija, tak da još 2 leta moram me zaposliti. Bogu jedno vrijeme ne bom skakao više čez prozor. A vi imate mortika protiv boli v gležnju? Imate? Jedina sreća u nesreći je to kaj prošle godine nisam otišao s Natešom u Stuttgart jer njima su sad tamo pooštrili mjere tak da ona pješice mora do posla, a to je pješice do one glavne ulice do Sturmstringstrasse. Ma ko je šizofreniju? Ma nju ne znam, znam jedino ovu Tereziju, no, kaj na nju misliš, ili ovu Kseniju, e, ona je dobra, haaa. Došla mi je Ines pod velikim ormavom i dala mi je pusu i svi su se smijali, onda je došla i debela Bojana i ona mi je dala pusu u čelo i svi su se smijali, onda je Ines tužila me učiteljici i smislila je da ja njoj dajem puse i da ju naganjam po razvedu i učiteljica je špotala me i sad sjedim u magave čoj kvupi. Pa ja se razmem decibelažu, znam ja koliko ja moram, koliko ja nabrem. Nemate vi mene ništa ušli, kao šššš, tebi na šššš. Jebate, onomatopija. Ili onaj drugi, onaj na američkom kad se zove ONU. Jebate, ONU. Kak je to, na engleskom je to IT. Idi vrit, rekao mi je, idi vrit. A sam rekao, pa tam sam već bil. On me zalupio vrata pred nosom i rekao me da sam bolestan i da nek potražim pomoć. Ja sam se tu baš rastresirao, ja sam ga tresno za autom. Ma nije mu niš bilo, samo mu je levo koljeno malo iskočilo, ne? Uglavnom priča ima sretan završetak, happy end. Fuki mi se vratil. I kako bi vam rekao, ja sam odlučio potražiti pomoć. Mislim, ne smije se čovjek toga sramiti, ne? Molim vas. Kako možete pomoći mom fukiju?